Ženski rukometni klub Pirot uveliko se priprema za novo prvenstvo prve ligi Istok. Novi trener Darko Cvetković nametnuo je žestok tempo na treninzima. Devojke se polako privikavaju na njegov sistem rada. Jao, teška srca jesu. Ima još puno da se radi, razumeš, znači generalno kondicija još na manjka. Prvenstvo je već maltene na korak do već sledeće nedelje. Sinoćni trening propustili su samo Lana Petrović i golman Nina Svetozarević, pojačanje iz Knjaževca zbog obaveza na poslu. Pojedine devojke studiraju, drugi imaju obavezu u školi. Raduje činjenica da na treninzima pod znacima navoda vuku one najiskusnije, Anita Čampa, Ivana Ćirić i Jovana Ristić-Nikolić. Daju sjajan primer mlađim rukometašicama, od kojih se u budućnosti mnogo očekuje. Dosta dece koji su u školi popodne ne mogu da stignu, nažalost, i onda je mnogo teško uklopiti sve to, ali stvarno kad dođu daju maksimum od sebe i mora da prate stari, ali ja im uvek kažem, znači ne može starije da radi bolje nego mlađe. I to neka im bude, kažem, neki podstrek, znači da prate njih i da budu čak i bolje od njih. Uz ovakav tim, ženski rukometni klub Pirot je jedan od favorita za najviši plasman. Ja očekujem mnogo od ove ekipe, ali ovu sezonu hoćemo da skockamo malo stvari, ali već sledeću mislim da ćemo da budemo stvarna ekipa koja će da se prošeta kroz ligu. Ako ne bude promena, prva liga isto, grupa B, počinje narednog vikenda. Ženski rukometni klub Pirot u prvom kolu dočekuje na ISU 2. Ako Nišlije istupe iz lige, umesto 8 u prvenstvu će najverovatnije učestvovati 6 ekipa.